Ćao Ljubice, nismo se odavno vidjeli. Evo časkamo tu već 2 sata. Je li toliko prošlo? Sad da ograničimo ovo na par minuta. Neke smo teme malo prošli, ali ajmo sada nešto i da snimimo. Idemo prvo, ambicija kod igrača. Kod igrača ili kod roditelja? Kod igrača. Dobro. Šta bih mogla da kažem za ambiciju? Pa, ambicija je jako bitna, pokretač, motivacija, tako? Treba nam neki pokretač, to je želja, to je šta taj igrač misli da može da postigne, da ostvari, jel tako? Moje mišljenje se dijeli na dva različita puta. Jedno je da treba da sanjamo velike snove. Znači da imamo velike ambicije, da težimo ka ogromnim stvarima. I to može da bude dobro, ali opet može da bude i preveliki zalogaj za neke osobe. Znači što se tiče ambicija, treba da se krene od kratkoročnih i srednjoročnih ciljeva. Ok, da postoji taj neki sanjani cilj, dugoročni sanjani cilj, ali da se igrač bude svestan da samo osvajanjem kratkoročnih manjih ciljeva, malih ambicija, tako manjih koraka može stići do onog velikog i da se nauči igrač da nađe zadovoljstvo i zahvalnost ostvarivanjem tih malih ciljeva. Jel tu pomaže ona uzrečica poen po poen? Kako ne, da, naravno. O tome pričamo, naravno. Jel tako? Znači, kad mi dođe, sad opet ja mešam roditelji, uporno roditelji, zato što u suštini, ajmo da budemo realni, Vilma, roditelji nameću svoje ambicije u većini slučaja svojoj deci. Tako. Slažeš se sa mnom ili ne, ali ja verujem da klimaš glavom iza kadra. Kad dođe roditelj i kaže ne, on osvaja turnir. On nije odigrao ni prvi meč. A taj meč se sastoji iz 2 ili 3 seta, svaki set iz ne znam koliko gemova, svaki gem iz poena, ajmo poen po poen.